Na član 5. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta.Da li neko želi reč? (Da.)Koleginice Radeta, izvolite. Član 5. se odnosi na izmenu člana 10. koji samo jedan stav ću pročitati, jer je bitno zbog obrazloženja. Kaže – proizvođač je dužan da potrošačima i drugim korisnicima pruža u pisanoj formi odgovarajuće informacije i uputstva neophodna za procenu rizika pri upotrebi proizvoda tokom predviđenog ili uobičajenog perioda upotrebe, ako takvi rizici nisu očigledni bez odgovarajućeg upozorenja. Ovo je taj član koji smo mi menjali, a najbolja ilustracija zašto ovo ovako mora da bude je ono što se dešava ovih dana, odnosno u nekih poslednjih desetak dana. Prilična je panika u narodu zbog toga što je onako šturo objavljena vest da se iz upotrebe izbacuju lekovi Ranisan i Ranitidin. Ranisan koji proizvodi zdravlje Leskovac i Ranitidin koji proizvodi Hemofarm Vršac. Rečeno je u toj šturoj vesti da su ta dva leka sadržavala neke supstance koje su navodno kancerogene. I sad zamislite koliko ljudi u Srbiji je, čak i dece, koristilo ove tabletice svaki put kad ima neku nelagodnost u stomaku, koliko je tabli ovih lekova svako pojedinačno potrošio i sad treba da razmišlja o tome da li je zaista taj lek bio kancerogen. A odgovor na to pitanje, prilično logičan, se pojavio samo dan nakon te vesti da se Ranisan i Ranitidin povlače iz upotrebe, jer je u upotrebi u Srbiji Ranitidin kojeg proizvodi Alkaloid Skoplje. I pitah ja u apoteci gospođu koja je farmaceut, kakva je razlika? Kakvo su oni u apotekama dobili upozorenje, objašnjenje iz Agencije za lekove? Ona kaže, pa znate, tu ima, ovi naši su imali neku supstancu. Ja kažem, gospođo, vi ste farmaceut, vi ne možete laički da pričate. Da li je moguće, dajte meni kutiju od Ranisana i ovog našeg što se proizvodi u Leskovcu i ovog Ranitida iz Alkaloida, da ja pročitam, da uporedim u čemu se razlikuju ta dva leka. Odgovora nema. A mi pitamo da li se tu kriju opet prsti farmakomafije. Mi smo o tome govorili kad je u pitanju naš zdravstveni sistem. Već 3-4 godine pričamo o tome, a ovo nekako deluje zaista kao jedan odličan primer. Da su sledili ovaj zakon, onda bi morali proizvođači da upozore kako je moguće da se ta dva leka, Ranisan i Ranitidin, naši koji se kod nas proizvode u Vršcu, odnosno u Leskovcu, da se godinama koriste i da niko nije znao da se neko bavi lekovima. Da li je moguće da niko nije znao da ti lekovi sadrže neke supstance koje su kancerogene? Verovatno da to nije tačno, ali očekujemo i tražimo da nam neko iz Ministarstva zdravlja, iz te agencije, ministar konkretno, direktor agencije, da objasne narodu koliko je štetno za ljude koji su koristili ove lekove, pa da se ljudi presaberu koliko godina unazad su ih koristili i tako dalje, da idu na neke preventivne lekarske preglede ili ne znam šta. Ako je to tako, a ako je u pitanju samo farmakomafija koja povlači dva naša leka i na taj način poprilično ugrožava dve naše fabrike da bi se ovde prodavao lek koji se proizvodi u Skoplju, onda je to nešto mnogo, mnogo opasnije i onda je to zaista ozbiljan kancer, ali na zdravstvenom sistemu, na Vladi Republike Srbije i na kompletnom društvu našem. Koleginice Jovanović, po amandmanu. Izvolite.
Koleginica Radeta je ovo zaista pokrenula kao ključnu stvar, jer ogroman je broj korisnika i ja samo tražim od vas, gospodine ministre, dok traje ova rasprava, da dobijete sada zvanično od Ministarstva zdravlja, pustite vi Agenciju za lekove, ovo je preporuka Evropske agencije za lekove, da se ovi lekovi povuku sa tržišta. Sad vi, pošto više nema, ne znam da li znate, koleginica Radeta, nema više ni ovih alkaloidovih. Znači, pa to je, da, znači, sada je rečeno i to, zbog te hidrohloride, ovde je dosta lekara u sali, pa i profesora Kneževića koji je patolog, molim vas da se ne bi uznemiravala dalje javnost i da mi ne idemo, ja to kupujem za svoju majku, koleginica to kupila je ili za svoje potrebe, neko za decu, što kaže, dajte vi nama zvaničnu informaciju, jer govorimo o ovom zakonu, da li je taj proizvod i ovaj sada alkaloidov bezbedan?